Dobar dan, prijatelji, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Evo nas opet da vam se javimo. Evo, i u kratki rukava šetamo i ovako ovim tanjim jaknicama. Prelepo je, ptičice. Vidite, jo, proleće pravo stiglo. Najavili su danas kišu, ali nema ništa od toga, jel? Inače, prijatelji, kako ste vi? Evo, vidi Vanesa i cveće već, cveta. Jao, što volim proleće. Evo, nismo se par dana čuli, rekao, ajde da vam se javimo. Išla sam sa Vanesom do Migrosa, morala se mene neke najobičnije crne patike kupiti. To ću vam pokazati kad dođem kući, Vanesi helanke sam uzela. Pošto ne znam kako uspe da pocepa svaki put. Ima kod nas novina. Pa ću vam ispričati kad stignemo kući. Kako je lepo vrijeme, Vanesa. Možeš ceo dan da se igraš napolju. Ne možeš se sa ptičicama igrati. One će da crknu. Koleginica ima papagaje dobila, pa hoće da se igra s papagajima. To su još bebe. Eto ti. I ja dobim mačku. Dobit ćeš ti dupe na vašar. Pici, pogledajte. Bele rade. Tamo ih ima više. Tamo ih ima više, vidite. Vidite se belo. Prelepo. Da, Vanesa i ja smo išle Oj! E, kuk mal! Vanesin prijatelju je. Zapričao se sa njom. Da. Guma zadnja mi je pukla. Tako da Valentina za vikend, danas je ovo petak, sutra je reka da će ga uzeti pa će ga odneti da popravi i da mi ne naprave one normalne gume, nego one punjene onako. Ne znam kako se te zovu. Ajmo. I evo ga, stigli smo kući, da vas još jednom pozdravim. Kao što sam rekla, Vanesa i ja smo išle brzo do Migrosa, morala sam, meni patike jedne crne najjeftinije sam uzela. Kao prvo da se pohvalim, dala sam otkaz tamo gdje sam radila i još da se pohvalim da sam dobila novi posao. Znači, počinjem 1. marta da radim. Dobila sam posao na benzinskoj pumpi, tako da sam happy. Ćao, a nemoj mi sa time ići, nemoj mi sa time na očima ići, to je za maskembal. Ostavi tu. Veća satnica, manje radim, a zarađujem više. Tako da sam prezadovoljna, happy sam. Malo me trema drma, kako ću i šta ću, ali ajde, imam ja pojma u... Aj, zdravo, Vanesa. Imam ja pojma u tom poslu, tako da naviknut ću se. Najteži je početak. Ali kažem, radim manje, zarađujem više i okej je. Da vam pokažem šta sam Vanesi uzela u Migrosu. Uzela sam 2 para helanki joj. Crne i ove bele, na ove bele će morati suknjicu da nosi se provide. I ove su kao rebraste, jel vidite materijal, rebraste, isto dva komada, ne znam ni koliko, čekajte, ova ne se već skinula, nije, evo ga. Ova dve helanke koštaju, eto, 20, ja mislim da su i ove dve isto, ovo je skinula cenu, isto su 20. Znači 4 para, 40 franaka otprilike.
A meni, evo, sam uzela u Dozenbach, jer na ovom radnom mjestu moramo imati crne pantalone, crne patike. Evo, najjednostavnije, najjeftinije patike. Platila sam 39 franaka. Lagane su, komotne su, fino stoje na nogama, tako da, eto, to je jedini uslov. Imamo njihove majice od posla i imamo, moramo imati crne pantalone i crne patike. Tako da, eto, to sam uzela. Šta mi treba da budem spremna za prvi. Mogu vam reći, baš sam happy. Tako, eto, da. Vanja je isto tu. Vanja je u potražnji posla. Jel da, Vanja? Vanja, dobro, stavila si masku. Svi stavljaju masku na lice. Vanja je u traženju posla. Pre neki dan je bila bolesna, imala je konjuktivitis. A, Vanja, kako si izgledala? Znači, ovakva, oba oka, to je bilo natečeno, to je bilo pod upalom, to je bilo crveno. Nije mogla oči otvoriti kad je ujutro ustala. Tako da, prijatelji, eto, to je najlepša novina koja eto, mogu da vam se pohvalim posanovi, da sam tamo otkaz dala, da sam happy. I da, mama mi dolazi uskoro, tako da će i mama da nam pravi društvance. Evo nas, prijatelji, dan dva. Nastavljamo, idemo u kupovinu, ali idemo u Erlikon. Zato što tamo ima radnje, to sam pre nekoliko mjeseci snimila, ima radnje gdje naveliko možete kupovati. Ali... a jeftino, znači naveliko, velika pakovanja, a jeftinije. Tako da, pošto sam jutro sišla u Dener kod nas, Vanessa voli kinesko ono testo. Sada je kesica mala 2 franka i 10 rapa. Tako da smo odlučili da odemo u ovu radnju, da uzmemo, nadam se da je jeftinije, da nije tu isto poskupilo. Pogledajte vreme, juče i danas, sada smo u zimskim jaknama, juče smo šetali u kratkim rukavima i tankim jaknicama. Herbiterlin izda! Užasno i hladno. Znači, temperatura je barem 10 stepeni i još su za uveče i sutra javili snijeg. Tako da bit će sankanja. O, malo smo se izgubili, ali dobro je. Malo okolo naokolo, ali stićemo. Prijatelji, ništa od Erlikona, ništa od... Vi hajst laden? Ništa od Radikal radnje. Idemo, muž je dodao pogrešnu adresu, odvezlo nas je ovaj GPS na totalno drugu stranu. Dok stignemo do Radikal, treba nam više od pola sata, tako da ništa od toga, idemo za Valizelen u kupovinu. Tako, eto, da... Muž dodao pogrešno ime radnje i eto. Šta ćemo? Idemo nazad. Evo, pre nego što odemo u kupovinu, svratili smo da papamo malo. Idemo nešto da izaberemo, ne znam nija šta ćemo.
Fajn, fino izgleda, nego šta? Naravno da fino izgleda. Idemo. Evo ga, Vanesino. Ovo je... Ist das meine Schatz? Ja. Ja, ich bin der Einzige, was so... Und Papi? Ich sehe es. Papi darf vor allem und jetzt. Znači dva sokići. Seven up. Tri sokića, kukuruz. Ovo nije ni pola. This is ni halb corn. Yeah. Ovo je kukuruz, ljudi, pola kukuruza. Ovo, Vanesino, ovo je piletina sve. I Patrikovo mešano je. Gde je račun? Evo ga. 66,90. Prijatno. Halb so viel Geld. I? Jel dobro? Jel ljuto? Da si ljuto. E, to je mama uzela za mene ljuto. Boga mi, ja ne mogu više. Jesi ti skoro full? Ljuto? Jesi musava? Nisi musava, nisi. Eto nam i večera. A u kupoveni još nismo ni bili. Još tako puno. Koliko je sad sati? 5 sati garant. Već se mračak ispušta. A u kupoveni još nismo ni bili. Idemo, kad pojedemo. Nego me bi cheer shop. Nego me bi cheer shop. Došli smo u prodavnicu životinja. Vanesa hoće neku životinju. Ovde se neki pacovi, miševi. Eno ga tamo negde. Evo. Geht's nicht in den Geschäft? Hat der Hündin, hat sich auch gezittert? Oder auf dem Bauernhof? Vanessa hoće mačku, ovde nema mačaka. Mačke možeš kupiti samo preko ljudi. Problem, ona hoće mačku, šta ćemo mi kad odemo na ferije? Šta ću ja s mačkom? Da pasoš da je pravim i da je nosim sa mnom. Tamo Vanessa odrasla, evo ga ovde neki. Moram se još brinuti za neku životinju, kao za bebu. Pa da, to je za životinje, vidiš igračkice. Šaufe, kad se, vidi, vidi za mačke koliko košta ovo da skaču. Šaufe. 270 franaka, 182. Ona hoće nekog kućnog ljubimca, ona voli životinje, ja znam, ona voli mačke i kuce. E sad, ako imaš kucu ili mačku, znači moraš pasoš, moraš preko granice, moraš, ja, a mi u stanu nam je zabranjeno da imamo kuce, mačke samo možemo. A ja mačke baš i ne volim, to je puno kose, to je, znači... Ne znam, nije. Da gazda da, da imamo kucu, uzela bi ja nekog malog kucu i onda ovaj, što naraste, onako baš veliki.
Ima svega i svačega. A ovde moraš za mačku, ako imaš porez, da plaćaš 100 franaka isto godišnje. Sad za kucu ne znam. Hoćeš mačku, jel da ti? Kad mi izgrebe ceo nameštaj. Aha, zbog toga to kupimo da nam ne grebe kauč, jel da? Aha. Nisam znala, vidiš da mama nema pojma. A naučit će mama. To tek kad kupimo životinju onda. To kad kupimo životinju onda. Ajmo. Morat ćemo na internet da vidimo gde ima ovaj mačke. Evo prijatelji, u Folkiland smo, to je Folkechville. U Folki Mark smo došli. Znači Folkechville, Folki Mark. Ovde možete, Vanessa dobila neki sponge, bonbon, šta li je to. Naša kupovina. Gde ono meso što je mama uzela? Znači, sve je ovo. Da vam ne bi kući pokazivala, sad sve, ovo mi je najbitnije. Čajna i sušeno meso. Ovo je bilo 22 franka, a ovo je bilo 11, 12 franaka. Šargrepe, čili, paprike, začini, muž je uzeo još neko meso ovde, vidim. Ulje smo uzeli, Nescafa. Evo ovde i kola, jaja i kokta. Evo je kokta. Kokta. To je bilo oko 10 franaka, kinesko testo sam uzela. Pak choj. Praline, to isto volim. Luka smo uzeli celu ovu mrežicu. Kao neki, šta je ovo, burek, ne znam nija šta je. Mleka, šećera, kajmaka. Znači, paradajza, svega i svačega. Ovo jaja isto, tamo vidim u ćošku je piletina. Sve ovo nas je koštalo oko... Koliko je papi ovo platio? Oko 200, jel da? Oko 200 franaka. 200 i nešto franaka. Eto, to. I sad idemo kući da se istovarimo. Dobro jutro, prijatelji. Namerno nisam htjela da izbacim juče video od juče i prekjuče, pošto su najavili sneg. Evo, ima ga malo, vetar duva kao blesav, znači ludo duva. Ima snega malo, ali zato sam čula da u Somboru i Monoštoru i u Hrvatskoj ima ga previše. Tako da, evo. Samo sam htjela da se uverim da li će padat. Znači, padao je, ali ne nešto strašno kao kod vas dole. Ljudi, želim vam lepu nedelju. Budite mi pozdravljeni. Ćao!